Protekla sedmica donela je dosta događaja kako na našem, tako i na regionalnom, ali i na svetskom nivou. Neočekivani obrat drugog kruga izbora u Francuskoj, potom čekanje Izraela na pristanak primirja, NATO summit u Vašingtonu. I dok se ceo svet pita može li aktuelni predsjednik Sjedinjenih Američkih Država do kraja kampanje, Bela kuća odgovara da se Biden ne leči od Parkinsonove bolesti. Na Zapadnom Balkanu udara toplotni talas dok osumnjičeni za ubistvo male Danke menja iskaz. Mi danas sve ove događaje analiziramo sa osnivačem Color Press grupe Robertom Čobanom, kome želimo zajedno dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Zadovoljstvo je vidjeti vas obe. Je li tako? Tako je, hvala. Tako je. Da. Za kraj sezone smo jeste, malo čovjek. A ujedno i hvala što ste, pa mislim, najveći broj puta izašli u susret. Pa ako nije bilo uživo u studiju, bilo je online, vas dve znate, i da li iz Novog Sada, da li sa nekih drugih Mediterana, stvarno kad god sam imao prilike, zaista vaša emisija je vrlo gledana i vrlo poštovana i znam da mnogi ljudi su mi komentarisali nastupe ovde, tako da uvek sa zadovoljstvom gostujem. Hvala i na tome. Tako je. Hajde da krenemo, evo i zajedno ćemo i Natalija i ja, ali da otvorimo drugi krug izbora u Francuskoj. Zašto mislite, tu se bukvalno smo analizirali mi zajedno, čitav tim, zajedno sa našim urednicima pripremajući tu nedelju. U petak smo imali razgovor na temu skoro da je bilo izvesno da će predstavnici desnice pobediti. Prvo je bio šok uopšte, naravno ta brza promjena i uopšte izlazak na izbore. E onda potom nekako se desnica probudila pa se steka utisak u javnosti da oni skoro dobijaju izbore i onda imamo jednu potpunu promjenu koja je otišla u pravcu, hajde da kažemo, leve struje, uslovno rečeno. Šta nam donosi sad ovaj period nekog čekanja i mogućnosti da pa nešto kao poput nas, ko će se sa kim dogovoriti? Da, kada govorimo o budućnosti Francuske. Kronološki da poredamo, znači bili su izbori za Evropski parlament, gde je Macron jako loše prošao i on je, ja mislim, jako časno raspisao odmah izbore nacionalne, pošto je rekao, očigledno, moja vlada nema legitimitet da nastavi da ovako vlada. U prvom krugu izbora pobedila je desnica, što nije bilo iznenađenje obzirom na frustriranost Francuza svim tim temama na kojima desnica, jel tako, da kažem, jaše, u smislu migracije, nepravedne raspodele, bogatstva, Macronovog nekog zastupanja, elitnog dela francuskog društva, biznismena, znači tog, da kažem, nekog bogatijeg sveta. I onda ta pobjeda desnice je velikom delu francuske javnosti predstavljala crvenu zastavu od koje su se uplašili. Jutro sam razgovarao o tome sa vašim kolegama. Francuska je različita, recimo, od Italije. Kad kažemo Italija, tu je Mussolini bio na vlasti. Ta zemlja je bila saveznica Nemačke. Vi danas u prodavnicama u Italiji vidite vino brendirano Mussolini, koje se zove vino Mussolini, čak vino Hitler. Imate vino Adolf Hitler koje se prodaje u Italiji. Na zgradama u Rimu nekim piše ova zgrada je sagrađena 8. godine ere fašista. Oni računaju Mussolinijev dolazak na vlast 0. godinom. Znači, Italija je tu uvek bila nekako u tom smislu na ovoj strani, a Francuska je sebe doživljava i već deo javnosti ozbiljnom žrtvom fašista, desnice, nacista, Nemačke, Petenova vlada u Višiju, nemačka okupacija. I Francuskoj, kad kažete posle Drugog svjetskog rata ovo će biti prva ekstremno desna vlada, onda oni kažu drugi krug. Čekaj, drugi krug, ajde da se osvestimo. Ovo ne može da prođe. Koliko god nam bio problem sa migrantima, ovo ono, mi ne želimo desnicu, jer desnica je ono 1940. 44. Znači, te koji su sarađivali sa Nemcima, mi smo šišali do glave 44. i u Parizu i u Višiju. Znači, to je Francuska i meni nije nikako iznenađenje, da se vratim na vaše pitanje, što u drugom krugu su se osvestili. Pa sad u poslednjem trenutku prosto su tako glasali. Sad, naravno, ti svi argumenti desnice i dalje stoje. Ja mislim da je i dalje veliki problem, ne mogu da kažem nekontrolisane migracije, nego nedovoljne sposobnosti francuskog društva da integriše te ljude iz Alžira, Maroka, Senegala,
u sobstvenu zajednicu, što je u Britaniji recimo nije tako. Moj utisak je da je u Londonu se manje osjećaju rasne tenzije nego u francuskim gradovima. A opet mi je zanimljivo, evo samo mali nastavak iz ličnog iskustva, Italija sa svim tim zdanjima i evo posvećenostima su tako nekako leđero, mogli bi da kažemo, u odnosu upravo na tu asimilaciju ljudi koji dolaze. Ako njih je sve nekako tako, Meloni dođe na talasu te ekstremne desnice, pa onda bude full pro NATO, pro Ukrajina, protiv Putina i tako dalje. Kod Italijana je sve to nešto, znaš... Sve to muzika. Pa da, ne, pa jeste, ali stvarno, možda se ovo zvuči kao neko pojednostavljivanje, ali, mislim, Italijani su ušli, su saveznici, se iskrcali na Siciliju tamo 43. Mussolini se sklonio gore u Salo na Lago di Garda i znači tu do zadnjeg momenta su oni branili neki svoj fašizam i neku svoju ideologiju, bar taj deo. I vi danas kad ima onom filmu Call Me By Your Name, scena gde kao neka baba u nekom Einfurtu dvorištu 80. još drži Mussolinijevu sliku. Ja verujem da Mussolinijevi slika i dalje ima po Italiji. U Francuskoj nigde nećete naći verovatno Petenovu sliku ili, ne daj Bože, Hitlerovu ili nešto gore. Francuzi su tu vrlo rezolutni i taj izlazak masovni Francuza u drugom krugu i taj odgovor... Da, ovako se izlazno s njim videlo 1981. Tako je, tako je. Taj neki strah od te desnice, iako naravno to nije desnica koja ima veze sa nacistima, ali to je kod Francuza prosto tako, tako da me ne iznenađuje, slušao sam izjave nekih mladih ljudi na ulicama, ne, mi to ne možemo da opustimo... Prosto to je nekako bilo logično i vidjet ćemo. Ja ću 26. ovog mjeseca ići u Pariz na olimpijske igre i bit će zanimljivo vidjeti, pošto čujem od ljudi iz organizacije da nisu baš najsrećniji do sada po pitanju organizacije olimpijskih igara, da su malo kao Atina 2004. Ima malo nezadovoljnih u Parizu, odnosno u Francuskoj, naravno, i usledili su neredi odmah po proglašenju tih preliminarnih izbora, ali je također zanimljivo zbog svega ovog što ste danas i vi rekli, ko će sa kim kasnije stvarati onu vladajuću, bukvalno, koaliciju, jer zapravo nijedan od ovih pravaca nema većinu. Sačekat će, ja sam sasvim siguran da će sačekati kraj olimpijskih igara, znači to je neka polovina avgusta, a to sve prođe. Ja se nadam, zbog svih nas koji ćemo biti tamo i zbog opšte olimpijskih igara i Pariza će sve proteći okej. Veliki je challenge. Ovo su prve olimpijske igre, moramo da znamo, posle Atine, koje su u kontinentalnoj Evropi, gde vam ne treba viza. Znači, imali smo 2008. Peking, jako daleko, 2012. London, trebala je viza, 2016. Rio, jako daleko, i Tokio, 20. gde niko nije išao zbog korone, 21. zapravo, i sad imate igre u sred Evrope gde će gomila Srba ići u Lille da gledaju basket, gde će na, ne znam, Đokovića, i sad možete zamisliti. A kad kažete izazovno, mislite u bezbedonosnom smislu? U bezbedonosnom smislu, da. I organizacionom, po pitanju te velike količine ljudi, bezbedonosnom. Ono što bi malo hrabrio ljude na osnovu svog iskustva, jer sam bio od Pekinga na svim olimpijadama, da recimo u Londonu su isto strahovali od saobraćajnog kolapsa, desilo se to da su stanovnici Londona otišli iz grada, prosto se sklonili u provinciju na letovanje kod svojeg odmora, ne želeći da budu u tom haosu. I da je onda odjednom London, kad smo mi došli, bio poluprazan, da je metro funkcionisao, da je sve, i prosto, znaš, u tom strahu od haosa, oni koji žive su otišli, mi koji smo tu zbog sporta i zbog turizma su došli. Pa da, prosto. Pravi su Englezi. A ja mislim da su Francuzi još gori po tom pitanju, to se kao nešto stranci i vamo tamo, da su oni svi završili, da će oni svi da odu u neke Letnjikovce ili neku Azurnu obalu ili Biaric ili u Provansu. Tako da, po tom pitanju, neće nam se samo da ta količina sveta koji će se tu skupiti neće biti motivacija, naravno, što je uvek rizik, jel tako, i nam se Francuska tome odgovoriti da neko pokuša da uradi neke stvari koje ne bi trebala se urade, u smislu terorizma ili nečeg sličnog, ali to pitanje konkretno što si rekla vezano za te tri grupacije, koaliciju, ja mislim da se to neće ništa do polovina avgusta rešavati dok ne prođu olimpijske igre, a onda je potpuno realno da tu neki delovi centra i neki delovi levice
se sklope i naprave većinu. Druže, da, da, da. U temi, u reči da. Naše emisije zajedno. Da, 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 negde, da. Ali zajedništvo se ne iskazuje i možda negde smo najviše ostali šokirani, još uvek smo, jer, ali uvek splasne ta reakcija na ratna dešavanja, nažalost. To je upravo rat između Izraela i evo Hamasa konkretno, i Hamas je prihvatio predlog SAD-a o prekidu vatre. Međutim, Netanjahu, stiče se utisak, još uvek ne odgovara, odnosno odugovlači. Šta misliš, šta je razlog tome i odakle uopšte prostora za tu količinu premišljanja, jer smo, onda ponekad pomislimo da li sva ta upozorenja koja stižu, da li su fake, a zapravo njima daju i dalje odrešene ruke da, boga mi, baš deluju. Dešava se to što se dešava. Čak su Amerikanci rekli nećemo više isporučivati teško naoružanje, municiju zbog tih bombardovanja prosto gradova, bolnica i svega u Gazi, ali oni to i dalje rade. Ogromne su kritike i u samom Izraelu na račun Netanjahu, to ste videli, demonstracije, još veće kritike Jevreja širom sveta na račun Netanjahu, jer je to prosto Jevrejima, ja mislim da nije u interesu da se njihov globalni imidž, koji je zaista dugo bio imidž i uvek je imidž zbog holokausta neko ko je žrtva nekog tlačenja, da se bude odjednom imidž neko koji kontinuirano ubija neku decu u nekim bolnicama. To nijedan narod ne želi da bude tako poistovećena. Vi vidite po kampusima Američkog univerziteta, po gradovima širom sveta, ljudi protestuju zbog toga. E sad, Netanjahu verovatno politički gledano zna da mu je dokle god drži tu tenziju, da imate naravno gomilu ljudi koji u Izraelu traže da se vrate, oteti, da ne znam, koji su jako ostrašćeni, jako ozlojeđeni zbog 7. oktobra i svega što se tada desilo. Tako da su to su te igre. Nadam se samo da će u nekom momentu tome doći kraj. Sjedinjene Američke Države kao tradicionalni i večiti sigurno izraelski saveznik, ja mislim Sjedinjene Američke Države neće napustiti Izrael nikada, i Velika Britanija nikada, i Nemačka zbog osjećaja krivice nikada. Ovaj, šta god da oni urade, pa da pomislimo i najstražnije. Što se čeka Izrael, a zapravo je predlog došao Sjedinjenih Američkih Država. Ali se vodi, kao procurila je ta informacija u novinarskim krugovima, da su zapravo neformalni razgovori. Što kad kažeš neformalni, onda misliš nekako relaksirajući. Da su svi ograđili informacije. I pominje se taj šestonedeljni prekid vatre. Da li je to, za sada bi to bio, da kažem, najduži period prekida vatre, ako bi se to desilo. Je li to dovoljan period da se ohlade glave i da se prestane sa ratom? Vi imate jedno toliko izmučeno stanovništvo te Gaze, pa delom i zapadne obale. Toliko neke radikalizovane... Sad vi zamislite, samo nekome pogine 5-6 članova porodice. Mislim, šta god da se desi, on će ostati do kraja svog života i do kraja delovanja radikalizovan protiv ove druge strane. I to je uvek, sve može dok ne padne krv. I na Balkanu. Sve je bilo super, ha, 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 predstave, ne znam, ovo, ono, pričamo jedni od drugima. Tog momenta kad je 91. i 92. pala krv, sve otišlo do đavola. Znači, ne sme da padne krv, ovde je palo puno krvi i neko mi je rekao, ideja Izraela kao da sravni sa zemljom celu Gazu i da ono tu kao napravi hotele i kockarnice, ovaj, kao po sistemu Dubaja, gde će kao raditi Palestinci. Rekao, da, kao radit će Palestinci koji... Koji Palestinci? Ne, ne, pa evo, recimo, i da postoje neki koji prežive to sve, sad zamislite, to sa ko bi normalan došao u takav hotel ili u takvu kockarnicu gde možda očekuješ svaki drugi dan da se neko digne u vazduh na recepciji, razumeš, i u lobiju, prosto nije to safe environment, kao lupam bilo gde dalje. Ko bi uopšte to posmatrao kao turističko mesto. Tako je, ko bi želao. Ko bi normalan želao da dođe tu iz turističkih pobuda. Tako da je to jako sporno i bojim se da ono što je razlika ovog rata sada i svih ratova ranijih, i Jom Kipurskog i ovog 67. i 48. što su ono bili ratovi gde su mnoge arapske zemlje napale Izrael, jer se vrlo umešno i hrabro branio svih tih godina,
A sada, u očima svetske javnosti, Izrael deluje kao neka nerazumna sila koja koristi prekomernu silu, ubija decu, to je loše po Jevreje u celom svetu, to je loše po imidž Izraela i jevrejskog naroda koji je mnogo propatio kroz sve pogrome u 19. veku, kroz holokaust i pogrome i holokaust u 20. I vi sad imate situaciju da po američkim kampusima, po nekim ruskim gradovima upadaju neki ekstremisti na aerodrome, ako čuju da dolazi avion El Alov iz Izraela, oni upadaju tamo da traže Jevreje kao u nekom srednjem veku, bukvalno sa bakljama. I to, mislim da je to najveća razlika ovog rata koji je prosto Izrael i Jevreje stavio na neku drugu stranu istorije u odnosu na ono na koje su bili do sada, zahvaljujući Netanjahu, moram da kažem. Koja je uloga medija? Kako vidiš izveštavanje i stvaranje te čitave atmosfere, kad govorimo o samom uticaju Izraelaca, odnosno Jevreja u Americi? Pa, tu ja mislim da se preteruje, u smislu sam misle kao Jevreji u Americi kontroliš sve medije. Oni jesu, ne znam, Sulzberger, porodica u New York Times, ali New York Times kao neko koje je levičarski i prodemokratski dnevni list je daleko od toga da podržava ono što radi Netanjahu. Naravno, svi osuđuju zločine 7. oktobra, upad na onaj muzički festival u Kibuce, ali niko ne može da opravda da vi sad ono gađate ljude u redu za hleb ili gađate, ne znam, bolnice. Tako da ta vrsta Jevreji, nemamo tu ratnu muškačku atmosferu, znači, od strane medija. Da, intelektualni Jevreji nisu u celom svetu su, da kažem, razumni ljudi. Oni nisu radikalizovani kao možda neki drugi koji će reći mi smo uz naše, pa šta god da bude. Ja mislim da Jevreji tu vrlo vode računa i da baš osuđuju Netanjahu zbog toga. Ali evo, putujete dosta i prosto osnivač ste Color Press grupe, jedne od najvećih medija kod nas, i sigurno sam, a ovo sam pitanje imala prilike da postoji Milei Kumer, koja je bila pre nekoliko dana baš sa bogatim iskustvom sa Bliskog istoka, nije baš mogla konkretno da odgovori na ovo pitanje. Da li mediji neutralno izveštavaju iz pojasa Gaze i iz Izraela? Ono što sam ja video, ne znam, ja zakačim kad sam negde u hotelima, inostranstvu, Al Jazeera, koja je naravno Al Jazeera kači samo tu palestinsku stranu i tako dalje. Onda imate CNN, za koga bi se očekivalo da je proamerički, proizraelski svetu, koji je dosta tu ravnotežen i koji stvarno objavljuje svetu. Ja ne vidim nikoga da je tu sad 100% na toj Netanjahuvoj ili proizraelskoj strani. Prosto je tako. Ti mediji koji bi po prirodi stvari trebali da budu su suviše liberalni, suviše slobodni, da bi imali zatvorene oči ako vide da neko ubija dete. Mislim, to vam niko neće reći super je, zato što je deda ili tata od tog deteta 7. oktobra ono leteo paraglidingom na kibuce u Izraelu. Tako da, generalno je problem tih rovova, i tome smo više puta pričali, da ljudi imaju neke svoje stavove i onda iz tih rovova to zastupaju. Ja sam uvek za to da me neko razuveri argumentima, ako je to tako. Ja sam do juče, ne znam, to sam jutro spričao oko Orbana. Oko Orbana imao neke stavove, ali sad neke stvari koje se dešavaju mene uveravaju da je Orban sad ispao jedan od najvećih lidera Evrope. Šta god mi mislili o Orbanu, drugih lidera nema. Ovi su oslabljeni, briselska administracija odlazeća, u Britaniji je premijer tek došao. I Orban je dobrodošao i u Kijevu, i u Moskvi, i u Pekingu, i u Vašingtonu u 14 dana. Ko je u 14 dana obišao i svuda bio primljen na najvišom nivou? I šta vam drugo treba od toga? Pa da, i to je jedna mala zemlja, Mađarska, sa 8-9 miliona stanovnika, mislim. Ali iznenađujući bio taj čitav pop, moram priznati. Jeste, u svete Orban autokrata, Orban ovakav, onakav, ali to je tako. Prosto, imate li nekog drugu u Evropi? Ko je vama u Evropi danas lider? Nema ga, nema ga. Makron jedva živu posle izbora i svega. Scholz isto, Britanija novi, Brisel odlazi, ovi svi nešto udavljeni u sobstvenim nekim situacijama, tako da prosto mora čovjek da, ako je realan i ako želi da bude pošten, mora da prihvati stvari kako jesu. Jesi imao priliku, juče je završen NATO summit u Vašingtonu, i šta si ti dobio kao neku vrstu zaključka i poruke?
Pa ne, tu je bilo naravno puno komentara. NATO kaže nastavit ćemo da se naoružavamo i tako dalje. Naravno, NATO je vojni savez, nije NATO ono Woodstock, nije NATO savez, da kažem, neki ljudi koji će pričati o miru u svetu kao misice na izboru za mis. Ali mislim da i ovo što radi Orban, da se vratim na njega, i generalno da tu postoji neka diplomatija koju mi ne vidimo i koja se dešava, i naravno će i Rusi da kažu javno nešto, i NATO će da kaže javno ne, mi nećemo popustiti, mi smo tu uz Ukrajinu narednih 100 godina ako treba, davat ćemo im i pare i oružje, ali naravno svi žele da se taj rat završi i kogod i sutra bude u Beloj kući, mislim, bio to Trump ili ostao Biden ili neko drugi od demokrata, prosto mislim da je svima tog rata dosta u suštini. Mm-hmm. Jel malo NATO alijansu brinu izbori američki u novembru ili sve brinu. Kakav je utisak? Ili meni se čini da u nekom trenutku je bilo više nekako obraćanje pažnje na Bidena, a na kraju za više izgleda... Pa sad već upozoravajući ih ono kao poziva. Nikada. Ja američku politiku prosto pratim kao neko svesno biće od 80. od, znači, Cartera i one talačke krize u Teheranu, pa dolaska Ronalda Reagana vlasti i nadalje. A naravno, čitao sam istoriju i dalje. Nikada nije bila ovakva situacija da vi imate predsjednika koji u ovim godinama sa problemima koji su ozbiljnim kognitivnim problemima i meni je jako tužno da gledam, ja jako imam respekt prema starijim ljudima i veliko poštovanje i strašno mi je da vidim da se ljudi sad ismejavaju, bukvalno puštaju one klipove gde on miluje poruci onog čoveka, gde on je potpuno pogubljen. Juče, danas je Zelenskog nazvao Putinom. Nazvao Putinom, na iskrcavanje na Normandiju u godišnici 80. je tamo, nije znao s koje strane da se okrene. To je prosto neprimereno, tužno. Ljudi treba da nađu moment kada dostojanstveno da se povuku sa scene i to ja ne pamtim takav događaj, ne znam, Nixon je otišao zbog Watergate-a, Kennedy-a su ubili, ostali predsjednici su gubili vlast na izborima i sve to, čak i taj Trump koji deluje možda i kao cirkusant, sve to je prilično okej, osim onog incidenta nakon gubljenja izbora u januaru, je li tako, 21. Na Capitol Hill. Da, mislim, koji je bio ono kao ludilo, neko sve. Inače, on čovjek je normalno, nije ni rat započeo, napravio Abraham akorde između Izraela i brojnih arapskih zemalja. Znači, jedna normalna... Ima i on svoj adut. Da, jedna normalna politika. Tako da, ali ovdje vreme prolazi, baš... kada su demokrate u pitanju, vreme prolazi još uvek. Ja sam siguran da ako Biden ostane, ako oni ništa ne učine, vidim sad to sponzori povlače od Disneya, šalili smo se jutro, sve rekao, ako te Mickey Mouse napusti, onda je sve otišao dođavila da, ako Mickey Mouse ne želi da te sponzoriše, ali u tom smislu oni će sigurno izgubiti te izbore, mislim, i ono, tu nema Donald Trump, iako je isto čovek u godinama, deluje vrlo vitalno, svesno, vitalno, kakav god je. I pokazuje da te 4 godine dok je vladao nije bilo ništa spektakularno, strašno, nije palo nebo. Tako da, ono, do njih je, nije na nama da im dajemo savete, ali i NATO, Amerika je naravno najvažnija članica NATO, ali jedna od članica NATO je prosto, sad se tu ujedinio, čak i uvećao sa, jel tako, Švedskom i Finskom, zbog ruske agresije na Ukrajinu i tako dalje, ali svi su tu u fokusu, jer vi imate tu veliku neku zemlju. Šta imate danas na zapadu? Ovo što smo rekli zbog Orbana. Imate briselsku administraciju koja odlazi, ne vidimo tu ko će biti. Novog premijera Velike Britanije, okej, da vidimo kakav će biti. Makrona oslabljenog, Šolca oslabljenog, silne neke sitne ove lidere u nekim korupcijama i problemima, Fico, atentat i sve. Imate neku Orbana koji vlada već 14 godina, 13-14, kakav god je, on ima neku svoju politiku, primaju ga svuda, ima stabilnost, čak prema nama, gde su Srbi i Mađari imali velike traume u prošlosti, Orban je uspeo sa Vučićem da napravi tu vrstu dila i uopšte odnosa svih ovih godina, i tu je pokojni Ištvan Pastor zaista bio arhitekta toga, on mi je to
kada smo razgovarali lično, pričao o tim nekim susretima njihovim, čak dve godine pre dolaska naprednjaka na vlast, on je vodio Vučića i Nikolića kod Orbana 2010. Na razgovor i upoznanje. Da, na razgovor. I na postavljanje, tu vrstu vizije. Tu vrstu vizije dve godine još pre nego što je Boris... No što smo mi to znali. Da, i što je Boris Tadić prestao bude predsednik i opšte demokratska stranka vlasti. Tako se kaže, znači, vi imate, prosto morate da gledate ono da postoji veći lider u Evropi. Postojao bi, mislim, Angela Merkel je to bila. Znači, nekada je bila Margaret Thatcher, nekada, ne znam, je bio Churchill, nekad je bio De Gaulle, nekad je bio Willy Brandt, nekad je bio, pa čak i taj Berlusconi, koliko god se tamo nešto šalilo oko bunga, bunga, žurki, svega, on je imao neku svoju... Sve je ovo danas prosto bledo i nema tu vrstu i onda imate ta najveća zapadna sila Sjedinjene Američke Države, predsednika koji je zaista ono sad predmet neki šala, prosto očekamo, a onda imate na istoku vrlo jasne, ono, Putin, to ne znam, dobija izbore 70%, neupitan, to nekomu se protivi odmah, popije čaj ili ispadne kroz prozor ili završi u Sibiru ili sad su raspisali, vidim, i za ženu od Navaljnog, Poternicu, Kina, da ne pričamo, sve ono, znači, taj istočni model vladanja se pokazuje u današnje vreme, u 2024. funkcionalniji, iako ja sam uvek za neku demokratiju, za liberalno društvo, ali očigledno ta demokratija i liberalno društvo zapada ima neku krizu samoopstojnosti. Oni moraju da se reinventuju, da nađu model kako da ponovo postanu seksi i prosto privlačni. Ljudi kažu da to je nešto u čemu mi hoćemo da živimo. U čemu se pronalazimo. I u čemu se pronalazimo, da. Imali smo i na stranu ovi događaji koji su u zemlji, odnosno u Evropi, u svijetu, da se desili u toku ove sedmice. I kod nas jedan, ne mogu kažem baš događaj, ali nemili događaj, to je to davanje iskaza ili ponovno davanje iskaza osumnjičenog za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić i situaciju gde je prošlo već 4 meseca. I juče baš kod nas u emisiji advokat Tintor rekao da davanje iskaza jeste često u praksi, ali da je nešto što advokati ne preporučuju, odnosno branioci osumnjičeni. A mi smo imali utisak baš da to oni zapravo čine, ali ova promena iskaza... Da, i juče su već neki pojedini mediji, da se odmah ogradimo, znate kako je sa tim neproverenim informacijama, pogotovo kad stižu iz tužilaštva, rečeno da je zaista Dragijević, Dejan, promenio potpuno iskaz. Dakle, mislim, to smo čuli, čita taj... Priznao ubistvo, sad nije priznao. Sad je rekao da nije ubio. Cijel taj slučaj od starta... Kakav utisak tebi ostao? Pa ne, naravno nisam tu ni neki, da kažem, ekspert, niti mogu da sad nešto meritorno sudim, ali medijski gledano i ovako, ono, fenomenološki, društveno, vi imate, znači, nestanak devojčice i onda odjednom... Odjednom, ja se vozio sam neki bicikl, kad smo čuo tu vest, evo, ova dvojica su se tu priznali, su sve to, okej, svi su misli, to je to, za par sati će reći gde je leš i završit ćemo sa pričom. I odjednom se te leš ne pronalazi, odjednom umire brat jednog od njih u policiji, pa kao od srčanog udara, pa posle veštaci kažu da nije od srčanog udara, nego da je pod torturom, pa se tu ne zna se ko je šta skrivio oko toga. Pa sad nema bioloških dokaza u automobilu. Tako, onda ima biološke, pa nema. I sve to deluje onako baš do te mere, mislim, naravno, vrlo privlačno za medije, kad je dete u pitanju. A to ti bolno, vrlo nekom ličom ne bol, naravno, to je taj moment, te male Medlin u Portugalu. Ja sam pravio ta poređenja britanske, te devojčice koja je 2005. ili 2006. oteta, nestala ili što god se desilo. I onda se to, naravno, do dana današnjih se Medlin pojavljuje sa 15, 10, 20 godina, naravno, pod znacima navoda neke lažne i informacije, tabloidi objavljuju, evo, Medlin viđena u Maroku, Medlin viđena, ne znam, u Velikoj Britaniji. I ovo je, ja mislim da je ovo deo te neke priče, najstrašnije što je taj sad neki tu čovek umro, što je sve to nejasno, ti roditelji, ta javnost,
baš onako, prosto nekako sve to odrađeno tako da ostane neki loš utisak da niko od nas sad nema predstavu da li ta devojčica živa ili je mrtva ili da li je ta čovek umro uzalud. Mislim, baš onako javljaju. Mnogo jako, pitanja. Da, ali slučaj nas zabrinjava i ne možemo ostati ravnodušni kada ne možemo ne čuti, ne možemo ostati onako baš pa čak sa strane i onda pričamo o tome šokirani svim to što dobijamo, a zapravo nikako da sklopimo kockice, nažalost. Pa ne možemo mi da sklopimo, prosto tu postoje ljudi, organi nadležni koji su za to zaduženi, a tu se ne vidimo da se nešto dešava. Da. Dobro, evo prođu smo onako brzinski koliko smo mogli kroz sve ono da što je pa obeležilo našu sezonu, možemo slobodno tako da kažemo. I vrućina. Ali tu nema nade. Ima nekog savjeta kako se podnosi vrućina, Roberte? Pa ne znam, evo u ovim okolnostima ja odavde idem na francuski prijem pod opada Bastilje u baštu francuske ambasade da se će biti malo prijatnije, mada je napolju zaista kao da iziđete u Saharu. Kao u Francuskoj pada kiša i temperatura je 20 stepeni. Zadarskoj. Ako bude tako, bit će dobro. Možda da je Putin umešao prsti kao 9. maja kad nestanu ni oblaci. Hvala veliko. Uživao sam u gostovanjima u vašoj ovogodišnjoj sezoni i vidimo se od jeseni ponovo. Baš tako. Hvala ti veliko.